Neću ništa prespavat, neću biti s takvim dvoličnim ljudima. Nisam tako odgojena. Pozljelo mi je, počela me opet boli želudac. O, ko zna, šta je petak sutra? Do sutra treba se dati. Ono će kući da ide. Hladno. Ja. Ne, ni. Ali vidi nam kostimčić. A? Slatko su mnogo. U pravu je. Ko? Pa Uroš je u pravu. Posle dva dana. Ja sam tebe lipo uljudno zamolila. Ja sam te posavjetovao da je dosta bilo pomaganja. A nisam ispred, ja te ispred toliko ljudi. Što tebi to smeta? Jeste zaljubljen možda u mene? Ne smeta. Da, još. Pa te možda to smeta? Odlepio sam. Ne. Bravo, Uroš. Bravo! Ja nisam svi. Idi slobodno. E pa onda... Produži dalje. Pa uču. Idi dalje. Jer si dite. Ja sam dita, a ti si kukavica. Pa samo jedna više. Da. Pa onda treba da moliš da te vrate ovamo, da im plačeš, kumiš. Molim te. Ne kažem, napravila sam grešku. Molim te. Mogla sam s njim do pobjede, a sad ga gledam na TV-u. Te neću gledati. Sečem vene. Voli me, ovo neke ostave u kuće, Uroš nije glup. Uroš je položio moj ispit. Bravo, Uroše. Sve drama koja bravo, Uroše, bravo, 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 car. Ma kakav oni car? Ajde, bre, ne zeza, iskulirao je, spustio je, bre, beži, bre, šta, šta, šta to znači? E, sve su ga žene zamrzile, samo da znaš. Molim? Alo, sve su pa ga ja žene sam žena, ja ga obožavam. Pa kakva ti žena, ti si, e, pristrasna jem ti život. Ja sam pristrasna. Pa, Miliću, ja sam velikom bratu rekla da si ti najveća žena od svih u realitiju. Ti si prema tome, tim, čim ti tako reaguješ, znači ti si žena. E, ti pojmoj ne... Čekaj, mogu da čim... Da. Šta je sad? Šta? Šta trebaš? Ne zanima te. .23:36. Mrka i Južnina su u kombiju opozicije. Nikad neću progovoriti s tobom života. Ako odeš kući. Svojom voljom. Tako ko neka... kukavica. U tajnoj sobi agenti VB-e komentarišu Avino ponašanje. Znači ja kažem da je ovo njen show i da ona ide na pobjedu. Ovo nije njen show, ovo je pet dana. On je kolateralna šteta on ovdje, nije, Uroš. Ona je kolateralna šteta. On je kolateralna šteta. Ona je kolateralna šteta. Njoj su sve plusovi, svaka ova suza je njoj plus. Nije istina. Ona je kolateralna šteta jer je ponižena, ponizila je samu ma sebe jer je glupa i pokušala je na foru da smuva tipa. Kakva ponižena, vidiš ti ona plače, pa u trenutku se pa plače, ogleda, idemo dalje, pa šou teče. Pa devojka je labilna, evo pogledaj sad više ne plače. Znači devojka je labilna. Devojka razmažena, labilna, poluluda. Pa daj bre, ego ljudi. Ego se poljuljao, mislim, ona je... Ma daj, brate, pošto je Milić... E, nemoj samo žao, da melješ non stop. Daj pošaljim, da ja nešto kažem, nemoj da melješ non stop. Pošaljim, molim te Milića u kombi sa Južninom da mu bude lakše, jer čovjek izludeo sa dve zgodne, a pametne žene koje se nalože na njega. Nemoj da melješ non stop. Ma. Reci rečenicu, dvije, tri, ma, ali završi bre, da ja mogu da kažem nešto. A šta hoćeš ti da kažeš? Ko tebe sluša uopšte? Evo, pogledaj. Ćao, Bože, dragi. Bože, dragi, ne mogu da vjerim. Bože, dragi, što me stavi s ovim? Oni i Užnina su taman isti nivo. Gde je mene sa imaju, njima stavio? Te reakcije, mislim, debila, retardiranog, zaista. Pa to si ti. E, pričamo, mislim... Tvoje reakcije e, pričamo normalno. Samo me. Pa ti se dereš, ne ja. I onda odjedno, mislim, pogleda reakcije. Ne mogu da vjerim. Koje reakcije ti se dereš, bre, da ja? E, si svestan svoje reakcije ili si umro?
Deri se, bre, svoje ženi, svoje mami, bre, imaš kući, bre. E, prestani da mi spominješ mamu, molim. A ne, deri mi se, bre. Okej. Pa nije okej. Prestani više to, mami i to. Ali ti meni... Ma što opet pričaš tu debilnu priču, alo? Ali ne možeš da se dereš. E, nemoj da pričaš tu debilnu priču. Ja se ne ljutim ni na šta što te, samo nemoj tu debilnu priču pričati. I ja se ne ljutim na tebe, samo se ne deri. Nemoj odjednom, e, to je retard. Dobro, ako je to retard, spusti to. Spusti najnormalnije ton. Pričamo, imamo temu za priču. Spusti ton i prestani da se ponašaš kao retard. Spusti ton i deri se sam sebi i svoje cigari. Halo bre, iskuliraj nas malo, zaključat ću vrata, nećeš da uđeš bre. Ajde bre, više bre, pun mi je k Milića, Vukašinovića i Južnine, brate. Ja znam da sigurno neću otići. Oću, jer nemam više razloga zašto biti ovde. Ti si došla ovdje da se zaljubiš, a? Nisam došla, niti sam se zaljubila. Pa šta onda? Hoću se ovdje zaljubit. Ne znam koga bi sada mogla uopće zaljubiti. Zamisli, ne znam. Da. Ne znam ni ja stvarno. Nisam se sigurno došla ovdje da se zaljubim. Kako bi to pala, ali da me neko ponižava, kome sam ja okej okay i okay. Da ne zna pocijenit. Žao mi čoveka, mator, 63 godine. Strašno. U 10 kvadrata on meni ne... Pazi, ovdje mi leži, spava, slušaj mene. Stalin, Lenin i Tito. A ovaj Elvis Presley koji ustao iz groba mi se dere ovdje na uvo. Bože, bože. Žao mi što nemam ključ, ja bi zaključala sad. Ja, kunem ti se, ja bi zaključala da ne može da uđe. Ne sme to. Šta? Ne sme to. Ma šta ne sme, bre? Debil, nek se smrzne napolju, bre, možda se opameti. B***tina. Uf, da sam muško, presavila bi ga i prebacila ga preko onih 4 metra, ne bi smeo da uđe više. Žućko je u ispovedaonici. Priča o pokušaju opozicije da sruši vladu. Znači, klasičan diverzije. Pokušaju u stvari diverzije. Ali pokušali su da izvedu neku opozicija, je zbila redove. Imali smo problem što je njih dvoje, a mi smo bili sami, nas 11. I srećom za našu vladu, što sam ja kao jedini vispren i odlučan da odbrani sve pokuše opozicije da se domognu vlasti, bio na vetrenjači tog momenta, tog trenutka. Pošto sam fina i lepo vaspitana, pošto neću da se raspravljam sa dekom u 360 godine, koji je labilan. Ja se plašim da ne dobije nervni slon ili srčani udar, ne bi crko. Ne želim da budem kriva za njegovu smrt. Pa te lepo molim, ili da uđem u kuću, ili da idem kući. Oni su pokušali s nekom predstavom. U momentu smo... zadihao sam se, veliki brate. Još uvijek sam pod stresom. U momentu su članovi naše vlade prepoznali to kao diverziju. Ali opozicija se nije dala zbuniti. Čekali su kao ljukava lisica i nakon nekoliko časova vrebanja su odlučili da ponovo krenu u kontraofanzivu. Izvali su Južnina je izvela neki pokušaj trbušnog plesa sa elementima striptiza, na što je Alex, kao moj najbolji drugar iz klupe, podlegao čarima, ali ja se nisam dao. Okrenuo sam lagano svoj donji deo leđa Južnini i nastavio da vrtim vetrenjaču u još žešćem ritmu i tempu. Lijepo, zamijeću samo tvoje makazice, za sekund dobijem bravu. Ha? Za sekund dobijem bravu. Koju bravu? Makazice. Bravo. Bravo. Neko treba da ode tamo i da pojasni da je igra gotova. Ma daj, Majo, ne obijaj bravo sad. Maja je neuspešno pokušala da pobegne iz tajne sobe. U ispovedaonici razgovara sa velikim bratom. Apsolutno je čovek nenormalan. Znači, ja stvarno ne želim uopšte niti da dolazim. Prvo ja sebe ponižavam da se svađam s budalom.
Drugo, ja sebe...